Da čujemo i da vidimo šta se dešava na ulicama grada Beograda. Jovane, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, Katarina, gospodinu Mariću, vašim gostima i svim našim gledalcima. Mi patroliramo ulicama Novog Beograda i trenutna situacija što se tiče gužve i saobraćajna je jako povoljna. Dakle, i dalje nema bitnijih gužvi, zastoja, zadržavanja. Možete videti pred nama, nalazi se jedna prilično čista ulica. Uslovi za vožnju su zaista dobri. Trenutna temperatura je 8 ili 9 stepeni, nisam tačnije siguran. Lepo je, vedro je, sunčano, tako da zaista na kolovozima nema nikakvih problema. Naravno, očekujemo nešto kasnijim časovima pojavu malo većeg saobraćaja, ali to je tipično za jutarnji špic i za naš grad Beograd. Samo bih skrenuo pažnju svim učesnicima u saobraćaju da uvek poštuju signalizaciju, kako ostali vozači ne bi imali problema da ih zaobiđu ili da predvide njihovo pomeranje. Zabeležene su dve saobraćajne nesreće protekle noći u kojima na sreću nema ozbiljnije povređenih lica. A kao što možete da pogledate, sunce nas upravo obasjava, krećemo se upravo prema Brankovom mostu, tako da svim onim vozačima koji kreću ovog trenutka negde na posao ili gde god želimo prijatnu, ugodnu vožnju, oni će stići gde god krenuli, tako da jedno pravo jutro za uživanje što se tiče vožnje. Toliko od nas za sada, mi se polako krećemo ka našoj sledećoj destinaciji, mi vam još jednom želimo prijatno i dobro jutro. Ostanite uz Happy televiziju.